I kao što vidite, mi se nalazimo na Dorćevu placu, ovde je večeras koncertna promocija benda Epilog, a sa nama je Milena iz benda Trigger koji sviraju pre Epiloga. Milena, zdravo, dobrodošla u emisiju Megafon Music. E, ćao, hvala puno. Ti si bila kod nas u emisiji pre, koliko već ima, 2 godine kad smo slavili, ja mislim, 3 godine postojanja u Kragujevcu. Da. Pa reci nam šta je to što band Trigger trenutno radi? Pa trenutno band Trigger završuje album na engleskom jeziku i 2 spota na engleskom jeziku, tako da se bavi samo inostranstvom. Ko je radio na tom albumu, gde ste snimali? Pa sve je isto u našoj produkciji, apsolutno kao i svaki album do sada, tako da ove snimali smo Dušan je snimao u svom mini studiju u kući i tu smo se, baš smo se zdali da super zvuči na engleskom i uradili smo 2 sjajna spota, tako da evo vidjet ćemo kakve će reakcije biti stranaca. Tako da najviše me fokus na ome, a ova svirka je genijalna prilika da sviramo i stvarno... Hoćemo večeras čuti nešto od tih pesama? Pa pošto je ovo baš pretežno neki lokalni ambijent i jako dugo nismo svirali, pošto jako retko sviramo u Beogradu, tako da uglavnom će se biti na srpsko, možda će ponekad biti na engleski. Šta je to što recimo vas izdvaja od drugih, a pritom znam da vas izdvaja, jer možda napraviš možda neku paralelu, da ste vi energičniji ili ste možda neke stvari koje svirate na originalni način od drugih, pošto znam da vas ljudi mnogo više vole od nekih drugih koji sviraju možda sličnu muziku kao i vi. Pa dobro, nije to na meni da kažem. Mi smo uglavnom od svih tih bendova koji funkcionišu ovde kao ovoliko dugo i na srpskom najtvrđi. To je ono što bi ja rekla, a sada ko je energičan i ko nije i kako to nije na meni, da sam upoznala zašto smo mnogo kok. Znaš, tako da nemam pojma. Čudno ti pitanje. Znači, videli ste ih sad u emisiji, znači sad ste ih videli, pa ćemo videti kada sledeći put kad budemo skupili dovoljno novca. Pazi, za vas, uvek free. Za Megafon, uvek free. A, to je to. Znači, čuli ste Trigger, pratite na Facebooku, na YouTubeu, jer imate neki svoj sajt? Imamo, ali on nije u funkciji full, znači imaš samo ono kao linkove za sve. Znači za to mora da platite da biste vidjeli cijelo, sve, skroz. Ali vi ne. A, dobro, za nas znači. Ništa, ostaje da vidite kako su oni zvučali, to jest kako će biti to večeras ovde na, šta smo gde, u Dorćevu placu. Pa vidimo se nekom sledećom prilikom kad budemo možda pravili promociju tog albuma na engleskom. Kad će to biti? Pa ne znam, zavisi kako se ispostavi šta je izdavač gde, šta će da nas ukenja, šta neće. I to košta, i to košta. Ništa, za sad čuli ste band Trigger, vidimo se. Ćao, ćao!